Ćao, dragi moji. Ovo je Blago za dušu, a ja sam Blagović Dušan. Dobrodošli. Danas imamo zanimljivo pitanje. Ono glasi, Dušane, kako da steknem samopouzdanje da nekome priđem u stvarnom životu? Postavio ga je Stefan iz Kragujevca. I pitanje koje je postavio Stefan postavljaju mi mnogi. Kažu, Dušane, ja sam stidljiv, ne znam šta da kažem ili plašim se ignorisanja, plašim se da me neko ne odbije i zbog toga ne prilazim nikome. Prva stvar koju hoću kažem i tebi, Stefane, i svima vama, dragi moji, jeste sljedeća. Ako si zaista stidljiv, nemoj da poričeš to. Nemoj da se boriš protiv toga. Nemoj da se trudiš da sakriješ to. Iskoristi svoju stidljivost da priđeš nekome. I kaži, zdravo, ja sam inače stidljiv i jako mi je teško da priđem bilo kome, ali eto, gledao sam te ili čitao sam tvoje knjige ili gledao sam te na YouTube-u i primetio sam te i eto, hteo sam da ti priđem, da ti kažem da imaš lepe oči ili da mi potpišeš knjigu ili da šta god hoćeš da kažeš. Dakle, iskoristi svoju stidljivost, nemoj da se boriš protiv nje, nemoj da je poričeš, ona je deo tebe. I ukoliko ti nju smatraš kao slabost, ona će to i biti. Ali ako iskoristiš na ovaj način, ne znaš šta će se desiti. Izazvaćeš saosećanje kod druge osobe. Ti misliš da si jedino ti stidljiv, da jedino ti ne znaš šta da kažeš, da si jedino ti plašiš prilaska. Ali istina je da se mnogi od nas plaše upravo toga. I kada ljudi vide da si ti prevazišao svoju stidljivost i prišao baš njima, bit ćeš im duplo više drag nego inače, nego da si se pravio arogantno hladan i pokušao tu svoju stidljivost da sakriješ, da zamaskiraš. Dakle, iskoristi svoju stidljivost, iskoristi taj deo tebe i ljudi će više ceniti to što si baš takav, baš ti prišao njima. Što si pobedio tu svoju, po znacima navoda, slabost. Ovo ti govorim iz ličnog iskustva. Sam sam stidljiv, introvertan i mucam. I ne možeš da veruješ koliko je meni bilo teško da se suočim sa svim ovim što radim danas. Ej, ja snimam sebe i postavljam na YouTube svoje klipove. Gde svako može da me nagradi, da se prokomentariše i ko zna šta pomisli. A da ti ne pričam da sam i morao da se suočavam sa prilascima ljudima. I dokle god sam se trudio da budem neko ko nisam, dokle god sam se ono kao fake it until you make it, znaš, pravi se dok ne postaneš to, nije išlo jer nisam bio ja, nisam bio autentičan. Danas ti ja kažem da, ja mucam i šta ćeš. I upravo to mucanje, kada sam počeo da se povezujem s ljudima, zbog svoje stidljivosti i mucanja, shvatio sam da oni drugačije reaguju na mene, da se nekako poistovećuju sa mnom, jer svako od nas je duboko jedno i uplašeno i krhko i ranjivo ljudsko biće. I svi mi imamo slabosti. I upravo te slabosti, te mane nas povezuju. Zato iskoristi svoju stidljivost. Nemoj da je poričeš. I poveži se na taj način sa ljudima. Kada se povežeš, kada ostvariš taj prvi kontakt, sljedeće što treba da uradiš jeste iskoristi kontekst, iskoristi situaciju u kojoj se nalaziš. I ukoliko si recimo u muzeju, pričaj o umetničkim delima. Ukoliko si u klubu, pričaš o muzici, jel tako? Ili o ljudima koji su oko tebe. Ukoliko si u kafiću, pričaš o hrani, o piću, o usluzi. Dakle, iskoristiš tu situaciju u kojoj si i pokušaš da drugu osobu koja je u istoj situaciji, u istom kontekstu, u istom okruženju, iskoristiš da se povežeš sa njom, jer je to ono što vas spaja. Dakle, tražiš tačke spajanja između vas dvoje. I smatram da ćeš time, ukoliko budeš vežbao sve ovo, a veruj mi, ovo je veština. Ovo je veština, ti time što si priznao svoju stidljivost i prihvatio je, nećeš se boriti sa njom. Prihvatit ćeš je kao deo sebe, sprijateljit ćeš se sa njom, i nećeš više dozvoljavati da te ona sprečava da živiš svoj život. Jer si napravio mir, da kažemo. Primirje, odnosno mir sa njom. Mir sa sobom. I ukoliko budeš vežbao ovo, shvatit ćeš da tvoje šanse za ne samo upoznavanje devojaka, nego za celokupni bolji kvalitet života rastu. Jer kvalitet života je direktno vezan sa kvalitetom veze koje imaš, odnosa. A ti ćeš ovime da mnogo bolje upoznaš ljude i da mnogo više upoznaš ljudi. I ukoliko budeš vežbao, izdvajat ćeš se, jer danas smo svi,
da kažem, zakržljali kada je ta komunikacija u pitanju. Zašto? Kako zakržljali? Pa lepo, imamo svoj štit, jel tako? Štit, ja kada sam god u okruženju nekom je, ukoliko osjetim mali strah, a taj strah raste ukoliko ja ne vežbam svoju komunikaciju, odnosno komunikacione veštine, ja se krijem iza svog telefona i niko nikog ne vidi. Stojimo u liftu, niko ni sa kim ne priča. Stojimo, ne znam, ja čekamo u redu, niko ni sa kim ne priča, svi gledamo u ove telefone kao zombi. E ti ćeš da budeš drugačiji. I time ćeš da pojačaš, da povećaš svoju vrednost. Dakle, vežbaj. Svakodnevno vežbaj, možda kažeš sebi, danas ću da priđem dvema osobama. I svaki dan pokušaš da priđeš dvema osobama, iskoristiš kada čekaš u redu nešto, pa prokomentarišeš vreme, prokomentarišeš nešto, prokomentarišeš ovu situaciju. Pokušaš da povežeš taj kontekst, to gde si, tu osobu koju hoćeš da priđeš i povežeš tačkice. Jednostavno to šta vas spaja. I nekada čak i možeš samo da se nasmeješ. Osmih je nevratno moćna stvar. Nasmej se, ti mi si iskomunicirao, hej, primetio sam te. Dopadaš mi se. I čekaj odgovor. I primetit ćeš da će u mnogo češće, odnosno mnogo više slučajeva, će ljudi da ti se osmehnu nazad. I to će biti tvoj prvi korak, da kažemo, prilaženja. Ali generalno, nemoj da poričeš svoju stidljivost. Iskoristi je, prihvati je. Ona je deo tebe sa razlogom. I prevaziđi je time što ćeš iskomunicirati. I time ćeš mnogo poboljšati svoje šanse da priđeš nekome. I shvatit ćeš da smo svi mi i nesigurni, svako od nas ima svoju slabost i veruj mi da mnogo više nas, mnogo više nego što ti misliš, ljudi oko tebe ne znaju podjednako šta bi pričali sa tobom kao što ti ne znaš šta bi pričao sa njima i plaše se da priđu. Zbog toga se krijemo iza ovih napravica. Ali ti nemoj tako. Nadam se da sam ti pomogao ovim videoklipom. Ukoliko jesam, ostavi mi dole nešto u komentarima. Napiši mi kako ti se dopao ovaj video i prijavi se na ovaj kanal ukoliko već nisi. Ja ti se zahvaljujem na pažnji i poverenju i želim ti lep dan, a mi se vidimo uskoro. Ćao!